Evo, pošto sam sad dobila odobrenje od mojih gostiju da mogu da krenem sa najavom mog narednog gostovanja, odnosno njihovom najavom. Mi smo, kao što ćete vidjeti, dalje u novogodišnjem božićnom raspoloženju, posebno moji mladi gosti koji su mi se pridružili sada, a to su Luka Kulundžić i Strahinja Kolarić, ali zajedno su došli sa Nikolom Tolčinom, direktorom turističke organizacije opštine Nova Crnja. Dobrodošli svi, iz Crnje nam svi dolazite. Da, dalje vas naši, hvala na pozivu. A vi ste danas ovde jednim lepim povodom, što se može videti po njihovim tako detaljima i novogodišnjim ukrasima koje nose, a to je Deda Mrazovo božićno selo, tako koje je održano prethodnih par dana kod vas, po prvi put u vašoj opštini. Ajde prvo da čujemo decu, ali može, Nikola, da li se ljutiš? Ti ovako kao glavni, da ćeš reći ovim mlađima. Da čujemo kako je bilo na ovoj manifestaciji, obzirom da se, kao što rekao, prvi put održala, vi ste tu imali prilike da se družite sa Dedom Mrazom, da dobijete i neke paketiće, šta još? Evo, mikrofon je kod Strahinje, jel da? Da. Izvoli Strahinje. Imali smo priliku da dobijemo paketiće od Deda Mraza. Neki su dobijali neke dobre poklone, neke loše. Aha, a šta kakav si dobio, dobar ili loš? Dobar. Dobar, šta si dobio? Dobio sam PlayStation 4. O, odličan poklon. Pa to... On je bio jako dobar onda prethodne godine. Ti si bio jako dobar, ja? Da. Ti to baš poželeo da Mraz? Ne. Šta, nije bio dobar, ja? Evo suflira druga, baš nisi bio dobar, ali eto. To je neki baš Deda Mraz, što bi se rekao, široke ruke. Ja? Deda Mraz je iz Finske. Iz Finske, jel da? Aha, jel da si ga pitao koliko je dugo putovao? Ne. Da li ti nisi? Si ga pitao i šta? Jesu. Šta? Pitao sam ga da li on stvarno iz Finske. Da? Ja ga pitao u stvari iz Danske, pomešam Finsku i Dansku. Pa dobro, ko da je važno. I šta on kaže odakle? Da je iz Finske. I si morao da mu recitaš pesmicu? Ne. Nisi? Dobro. I dobro je, jer nisam znao. Ali si bio dobar, si bio malo bar dobar. Yes. Jesi, ove godine. Dobro, tu nisu roditelji da ih pitamo. A da čujemo sad Luku. Luka, kako je tebi bilo na ovoj manifestaciji? Meni je bilo na manifestaciji, kako se već kaže, kad smo dobijali poklone, trebalo se slikamo i posle toga smo dobijali poklone i Deda Mraz iz Finske i mi smo hteli da ga pitamo da li je iz Finske. On je rekao jeste i pitali smo ga da li je pravi Deda Mraz. On je rekao da i mi smo odišli, bili u njegovu sobu i videli smo da je njegovo delo baš na krevet. I onda kad smo mi krenuli za Zrenjanin, meni je govorio Nikola kao da je Deda Mraz otišao za Finsku, a da je otišao u Zrenjanin da se odmori, pa onda da krene za Finsku. Malo se presvuko, jel? Pa ima pravo i na to i Deda Mraz. Da. Jel ti veruješ tu priču? Ne baš, a? Ne. Čekaj, veruješ u pravog Deda Mraz? Ne postoji. Zašto? Ko ti to kaže? Ko ti donao paketić onda? Pa da. Koliko i meni Deda Mraz svake godine donese paketić? Iako sam velika, ali sam dobra. Možda verujem da mi, kad mi daje poklon, da je pravi Deda Mraz, ali ovako, samo kad skine odelo, onda tu mislim se malo da razočaraš, ne bi on trebao skinuti. Skinuo malo da se odmori, bilo mu naporno, bilo je puno dece, puno paketića, morao malo da se odmori. A šta si ti dobio paketić? Ja sam dobio dres od jednog fudbalera. Ili igraš fudbal? Da. I dobio sam slatkiše i to je to. Pa dobro, šta ćeš više? Ako ti to bila želja, to ostvarena ti je. Da. Vidiš? Dobro, Nikola, čuli smo malo i njihove utiske, kako je bilo. A kako se vama čini, obzirom da ste jedna mlada, zapravo najmlađa turistička organizacija u našem okruženju, tek negdje kraja maja meseca ste i osnovani, imali ste par lepih aktivnosti i akcija, a evo, ova je poslednja za ovu godinu. To svakako da, ovaj period iza nas, što je prethodnih 6 meseci, su bili veoma naporni, radili smo na promociji naših turističkih atrakcija i potencijala našeg kulturnog nasleđa. Tako da mogu vam reći da smo jednom lepom manifestacijom završili ovu godinu i uokvirili priču za 2021. Imali smo manifestaciju koja se po prvi put održava kod nas u trajanju od 3 dana. Napravili smo bogat program koji se odigra u Srpskoj Crnji na dvorcu Neuhausen. Napravili smo tako program da postoji za sve starosne grupe, odnosno postalo je druženje sa Deda Mrazom, podela paketića, fotografisanje, što je zaista izazvalo lepu pažnju kod dece.
Tako da nam je to drago da smo uspeli u tome, jer smo videli dečije osmehe i tu radost kad ih zagrli Deda Mraz kad im priđe. Svakako organizovali smo u sklopu našeg novogodišnjeg sela novogodišnji bazar u kojem su imali priliku naša udruženja i mali proizvođači da se predstave i da predstave svoje proizvode i svoj rad. I svakako sve to smo začinili uveče svirkama. Imali smo svirku klasične muzike, odnosno koncert Dunavske sonate iz Novog Sada, akustičnu svirku i tamburaški orkestar. Tako znači, da lepo je bilo kod vas i za roditelje i za decu. Da, apsolutno smo pokrili sve, tako da nam je zaista drago što smo u tom periodu mogli da sve izorganizujemo, da sve to bude kako smo izmislili. A je li bilo paketiće za odrasle? Pa i nije, zato što nisu bili dobri. Samo za decu. Nekako to kad čim porasteš, odmah nisi dobar. Tako da uživajte u tim godinama dok još dobijete paketiće Deda Mraza. E sad, Nikola, pomenula sam da ste mlada organizacija, imali ste nekoliko manifestacija. Šta bi ti rekao zbog čega je interesantno nekome turistički da poseti vašu opštinu? Vi imate onaj veliki bazen, jel da? Tako je. Pa sad mi, iako smo ovako možda po teritoriji i po broju stanovnika iako po broju stanovnika i po veličini naše teritorije spadamo u manje opštine, svakako imamo mnogim lepim stvarima da se pohvalimo. Tu je svakako spomen muzej Rodna kuća Đure Jakšića, dvorac Neuhausen, u Aleksandrovu imamo kapiju osnivača sela i njihovu spomen sobu, trg Stepe Stepanovića, verske objekte, tako da svašta nešto mi imamo da pokažemo i drago nam je što smo imali priliku tačnije da otvorimo ustanovu koja bi se bavila našim turističkim potencijalima, radila sa udruženjima, organizovala različite manifestacije i aktivnosti. Tako da smo mi u suštini na početku naše karijere i tražimo još uvek negde naše mesto. Usredsredili smo se ove godine na promociji naše celokupne opštine, naših naseljenih mesta i tako da želimo i takođe ovo sve postojeće da podignemo na jedan viši nivo, a svakako i da osmislimo nešto novo po čemu bismo bili još prepoznatljivi. Ne sumnjam, to je zadatak, eto tamo za sledeću svakako godinu, da. Da čujem vas, kad vam dođe neki drugar, zašto si mu dao mikrofon, zašto ne ti? Ajde ti, tebe sam prozvala, Luka. Kad ti dođe neki drugar ili ako bi ti došao neki drugar sa strane, mislim iz drugog grada, gde bi ti njega prvo odveo u Crnje? Prvo bi ga odveo da vidi bazen, pa bi ga... A čekaj, ako nije leto? Ako nije leto, onda bi ga odveo na kaštel. Uh-huh. I šta biste radili tamo? Šta možete da radite? Onda bi se tamo igrali, onda bi hteli da uđemo unutra, da vidimo sobe. I videli smo bili jednu sobu kako nam je Nikola pričao da je jedan vlasnik te sobe i da je ulovio sa drugarima, da je ulovio medveda. Aha. I tamo su bila kao dela i onda smo pitali koje je najtvrđe odelo. On je rekao da je neko crno odelo najtvrđe, pa onda je bilo neko sivo odelo i posle toga je neko... Drugo sivo. Bi ti volio da budeš lovac jednog dana? Ne. Ne baš? Dobro. Da čujemo Strahinju. Gde bi ti prvo odveo tvog drugara? Odveo bih ga prvo u muzej Đure Jakšića. A, bravo. I šta bi mu pričao Đuri Jakšić? Pa pričao bi mu da je on naš čuveni pesnik i slikar. I da je iz vašeg mesta, ali tako? Da. Aha, dobro. Znaš neku njegovu pesmu da izrecituješ? Ne. Dobro, ima vremena, naučit ćeš još te mali. Ja mislim da su ovo najbolji promoteri upravo vaše opštine. Mislim svakako da jesu i želim da napomenem također da sa svim osnovnim školama na našoj teritoriji imamo veoma dobru saradnju i da smo učenike nižih razreda da. Sproveli smo i kroz muzej i kroz dvorac i ispričali priču o svakom našem selu, tako da... E sad uskoro će nakon novogodišnjih ili tako i božićni praznici će biti nekih dešavanja kod vas u toku januara meseca ili ćete malo da odmorite? Pa što se tiče samog januara malo ćemo odmoriti, ali svakako smo za iduću godinu pripremili svašta nešto, bogat kulturni program. Hoćeš nešto da nam otkriješ karakter, sada? Pa za sad neću ništa da biste me pozvali opet i da dođem da izreklamiram. Mudro, odlično. Jel biste vi nešto poželili vašim drugarima? Ja sam čula da jako volite vaše učiteljice, je li to tačno? Da. Da ih pozdravite, da im poželite nešto za kraj ove, početak sledeće godine. Šta bi to bilo? Želimo svim našim drugarima da poželimo sreću u novu godinu. I šta da rade, recimo, u sledećoj godini? I da budu dobri i da dobiju bolje paketiće. Bravo, dobro. Može još tvoj drugar?
Volio bi da naši drugari dobiju paketiće veće i lepše, da mogu da se igraju i da bi mogli da sledeće godine da budu dobri, da bi dobili veće i lepše paketiće. Znači, a i ti isto moraš biti još bolje, tako? Da. Za sledeće godine. Hvala vam puno, divni ste, da i ostanete ovako dobri i pametni kao što jeste, i to je već uspjeh. Želim vam puno lepih trenutaka, lepih manifestacija i što više turista i u vašoj opštini sledeće godine. Hvala vam mnogo.